Give me the karma. Šta praviš sada? Pravim gusto picu. Malu gusto picu. Pizza se zove po želji, po ukusu, na italijansku. I za koje vreme se napravi? Napravi se za nekih 6-7 minuta. Znači to već ima pripremljeno testo, samo se razvlači. Tako je. Ono se umesi, stavi se na platne, u kese i stavi se u frižider, mora da prenoći. Ovaj se recept doneo iz Bolonje. 11 godina sam bio u Bolonji, radio sam u Bolonji kao pizza majstor. Završio sam njihovu školu za pizza majstora. 2,5 godine sam išao u Bolonju, u njihovu školu, na njihovu diplomu. Znači, došao sam da snimam pravog majstora. Pravog majstora, po italijanskom, evo možete i ovdje, italijanski recept, tradicija njihova, školovala me katolička crkva njihova. Ovo ti pričaj šta stavljaš sve. Ovo je šunka, pire, preliv i šampinjoni. Sad jedan malo se zapeče pa se vraća. Posle se stavlja sir i posle se stavlja pečenica, kule, slanina. Šta ljudi žele. Koliko se dugo peče ovo? Ovo se peče od 5 do 6 minuta. Zoli. Sad je testo pečeno. Sad se gore stavlja sir. I ponovo se peče. I ponovo se vraća u peć. Stavlja se dodaci ovi koji su naručeni po želji. Vraća se u peć da se istopi kačkavalj. Ovo je sveža paprika. Većinom sad počeli su nju da stavljaju. Kulu šećerac. I vraća se u peć da se zapeče, da se istopi sir i da paprika pusti svoj sok. Sad se vadi ovdje kutiju. Sad ja kutiju kutiju. Mora malo da se sačeka da se oladi, da se iseče. Znači ne seče se vruća? Ne, ne seče se vruća zato što počinje da puca. Počinje da puca. Mora malo da stoji da bi se lepo isekla. Šta imamo? Šta si primio? Aha, to je to. Proizvod je gotov. Sada? Tri gusto sendviča. Gusto sendvič ide isto po želji.
Prvo, premaz. Pavlaka, majonez. Idu šampinjoni. Pire, prelik. Kačkavalj, šunka. Pečenica, kulen, slanina. Kajmak. A odakle su lepinje? Lepinje su lično moje, ja ih... Ja mesim. Ja ih pečem. Tako da... Sve je ovo moj proizvod. Sve ovo moje ruke delo. Tako da... Ne može sutra žena ništa da mi kaže. Neće da ukuva ručak, ja ću sam sebi da stavim ovo po želji, pečenicu, stavili smo šunku. Da ti zna žena da pravi pice? Zna. Zna nego je sad pustila nokte i sad neće da radi. Sad je pustila, nalakirala nokte pa sad moće malo da se modira, ali... Morat će i ona da počne da radi. Ovo je kulen. I šta još ide? Ide još slanina. E, ovo sve se stavlja i ovo ide sad u peć da se ponovo zapeče, da se rastopi kačkavalj, da slanina i ovo sve pusti svoj mas. To se, sad se vadi iz peći. Alo, lepo miriše. Sad je sve pustilo, svu mast, kačkavalj se rastopio. Ide u kese. Ovaj sendvič ima 585 grama. 200 grama lepinje i ostalo je sve materijal. Ima mušterija prse doli. Da, zdravo komšo! Gledajte, imaš se jedno.